Ajmo je specijalno. Ajmo kamera. Akna Ederijana. Taj olakoro. Kaj nalazi na peko do ribe. Čerena kohajri. Ega zda se taj gazdaricaki. Ako vas trebno vesele. A mladencima želo sve najbolju vraku je Hadži Raja. I specijalno od tetinota i od tetka poručuje Nenad Jađilić specijalno Bedur. Bedur. Halo bide mešave specijalno Ederijana ke e kraljica ke penja ke kaj nalazim neko duri ke ano vas neko a je penja ke Ederijana ke Mister ya to ti pe Samo tonari ku kamu ka kombi ka Be
مالي Ajde, omladenci, ja ću čekati će li otišći.